I nakon kratkog predaha, evo nas opet sa našom novom gošćem. Rekli bi se da je danas dan za žene samo. Očigledno. Muškaraca. Možda možemo da ih ogovaramo, vidjet ćemo u kom bi pravcu da se nastavi. Cijela emisija sa nama sada jedna preslatka, predivna pevačica pre svega. Ali ja neću previše da je hvalim, da ne budem pristrasna jer sam ju upoznala prošle godine na terenu. Sa nama je danas Aleksandra Matrix. Dobrodošla, Aleksandra. Ćao, Aleks. Ćao, djevojke, bolje vas našla. Kako se osjećaš ovdje kod nas? Jel vidiš da je prijatna opuštena atmosfera? Ma da, baš. Kao da smo na kafici. Kao da sam kući, bukvalno. Šta radiš ti, kako si? Što je Vanja rekla, mi smo se upoznale na terenu. Dugo se nismo videle, prošlo je par mjeseci. Što ima novo? Šta se dešava kod tebe? Kao da je juče bilo, bukvalno. Tačno. Ali za tih par mjeseci mogu da kažem da ne znam gdje se nalazim otprilike. Svi mi. Da, kao i svi, ali što je s neke strane i dobro, jer to je znak da smo vrijedni, jel tako? Tako da, trudim se da budem prisutna sve vrijeme, snimam te kavere za TikTok, Instagram, tražim nove pjesme, idem po studijima, trening. Vrlo si aktivna na TikToku, izvini. Gledat ćemo posle i tvoje TikTokove jer su prezanimljivi, ali ja moram da se vratim na sam početak kada si se ti meni od toliko ljudi izdvojila. A za sve naše gledalce, ako se ne sjećate, kada su se pojavljivale dve iste osobe, jedna naspram druge, to je bila ova gospođica i verujem da ste je mnogi tako zapamtili. Da, sestra je ostala kući, odmori. A ja sam tu, kao to mi je bila fora uvijek kad me neko pita je li imaš sestru ili znakinju, onda ja kažem ona je ostala kući. Krivi u ormaru. Da, bukvalno, znači toliko ljudi je pomislilo da imam sestru, da mislim, toliko je to realno izgledalo. I ja sam vam prihvatila tu priču. Kako si uopšte došla na tu ideju? To je nešto bilo prvo kod nas, nije bilo pre toga. Pa ja sam to prvo, da kažem, kako ja volim da kažem, profurala kod nas na našim prostorima. Mogu da kažem da je to samo rezultat rada konstantnog i razmišljanja o tome šta novo da doneseš, da serviraš publici, tako da nisam ja izmislila toplu vodu, ja sam samo radila na sebi. Prosto i to je to. Ideja je došla, realizovali smo je za par dana i tako. Mislim, imam smisla očigledno za te aranžmane, da kažem, sklapanje tih pjesama, super mi je to išlo i eto, ispalo je baš. Ti svoje pesme najčešće i, da kažemo, prezentuješ na TikToku, znamo da si jako aktivna tamo. Evo, možemo polako i da vidimo tvoj TikTok. Čak si i mene prilikom intervjua pitala da otvorim TikTok, to jest ja sam tebe pitala kako to da ja otvorim, ti si me savjetovala, međutim ja sam otvorila, ali ne snalazim se baš najbolje, što bi se rekla, nije sve baš za svakoga. Tako da, treba mi malo više časova, da. Da, meni apsolutno TikTok nije, ja sam nje imam otvoreno da bi pratila i da budem samo šta se sve dešava, jer stvarno se sve preselilo tamo i uvek vidim prvo tamo, onda ljudi mi šalju na Instagram, tek posle ja kažu, kasnite, to je bilo pre dva dana, kao gde ste bili do sad, ali ovo stvarno nije lako kada trebaš i da smisliš i da namestiš i da edituješ, misle svi kao video traje 30 sekundi, šta, za 5 minuta će. Da, stvarno mnogo vremena ode. Nasređivanje samog videa, da se to uopšte ne vidi. Jako je nezahvalno, mislim i ono i kad pričaš o tome, ja i ne volim nešto pričati, to nešto teško, u stvari nije teško, samo zahtjeva vrijeme. Mislim, šta će biti teško da ti legneš na krevet, skuvaš sebi kafu i praviš, mislim, namještaš slova i ostalo. Uopšte nije teško, ali stvarno treba vremena. Ali eto, odavno ja imam TikTok. Baš, ja sam na početku snimala kao neke zezancije, bukvalno kao gluma neka, nešto. Da nema šta nisam snimala, dok nisam došla do toga da, mislim, dok nisam shvatila da treba da prezentujem na taj TikTok način da prezentujem svoju muziku, da, i svoj talent. I onda sam, da kažem, sad sam prešla samo na to da kažem da muzika bude u prvom planu i naravno na taj neki svoj način da to prezentujem i okej, pregledi rastu sve više i više. Kako video može da postane viralan? Kako se to desi? Ja sam pokušala, ali nije mi uspjelo. Pa vidi, možda čak i jeste fora da se ne trudiš toliko da to ode viralno, nego da prosto budeš svoj. Znaš, i na svoj način neki da budeš prirodan, jer TikTok se, ja mislim, razlikuje od svih ostalih
tih društvenih mreža po tome što je realan i što ne možeš da se praviš. Prosto ljudi prepoznaju da si to ti. Znaš, vide da je nešto lažno, da je nešto namješteno. Lupam, ako najavljuješ pjesmu, kažeš ono, ej, sutra mi izlazi pjesma, dosadno, znaš, ono, prebacujem, šta se ovaj folira, ne zanima me njegova pjesma, nego ako prezentuješ tu pjesmu, recimo, otpjevaš i odmah na početku videa, pa tako privučeš pažnju, onda je to prava stvar. Ono, pustiš mali teaser sounda da se snimaju možda. Da, uz neki svoj, mislim, na neki svoj način se zezaš uz to s društvom, ne znam. Ali prosto ta prirodna atmosfera, mislim da je to pobjeda na TikToku. Baš sam nedavno pitala jednu, isto je pevačica u pitanju, a isto jako je aktivna na TikToku i ima dosta pratilaca, dosta pregleda, svega toga. Ona kaže da još uvijek ne zarađuje od Instagrama. Da li zarađuješ ti možda? Od Instagrama? Da. Izvini, od TikToka. Ne. Ne još uvijek? Ne. Mislim, koliko ja znam da to još uvijek kod nas nije riješeno. Kod nas su oni mečevi pa preko giftova. Da, ali ja to nisam radila, da vidjela sam nešto kao da ima neka mogućnost, ali... Nisi se upuštala u to? Nisam. Evo, ja puštam uporedo nešto, gađam, ne znam zbog čega ovakve pesme. Emocije, sve. Kod mene, znači u posljednje vrijeme emocije onako dominiraju. Sve ove pjesme koje su baš onako kardio, ja ih zovem kardio, imaju najviše pregleda, tako da, ono, idem sam taj pazan. Ali to je čudno zato što si ti u početku, kažemo, furala te brže pesme. Da. I kroz početak tvoje karijere, a i ovako album kad je u pitanju, rekla bi se da je poslednja ova pesma najviše privukla pažnje, ova brža pesma. Da, misliš na album. Ako pričamo o albumu, to jeste Loša navika. Jeste Loša navika, se, da. Da, zove album. I po TikToku je baš bila... Da, jeste, bila je baš viralna u onom vremenu kad se tebe nagovarala da napraviš TikTok. Ona se najviše zavrtila, ali evo, kažem ti, u posljednje vrijeme snimila sam nakon toga još jednu bržu pjesmu Boginja i poslije ovu posljednju pjesmu koju sam izbacila prije mjeseci po dva, koliko je već prošlo. Laž, ona je baš balada i ona je super prihvaćena baš kod publike. Evo imam ovdje prilike da te vidim sa roze kosama i otkrila si da ti fali. Da, ali da ti svi kažem da ti laže to i plava. Češ se vratiti u roze. Ne znam, malo mi je, znaš zašto sam prešla u plava? Najbitniji razlog je bio to što ne mogu više da se farbam. Zato što sam morala sama da stavljam taj color šampon i to je bilo... Malo naporno, tako da ja nisam uopšte taj tip koji voli da se sređuje po 15 sati i onako vrlo sam jednostavno što se toga tiče, tako da to je za mene bio veliki zalogaj i ovo je super što sam izdržala, znači nekih koliko je to prošlo, možda 10-15 mjeseci, možda nije ni toliko čak. Ali uvek možeš da staviš periku za nastup. Da, imam ja periku roze. To je najlakše. Tako da imam tu varijantu opet da se vratim ako budem tjela. I ostalo mi je šampona nekih 3-4 kući, tako da... Evo, možda neka nova boja, nikad se ne zna. Vidjet ćemo. Ima raznih varijanti, ima sad svašta nešto. Spomenula si i album ova godina, evo ja ne znam koliko albuma, poslednji album Barbara Bobak. A ono, sam kraj godine nekako nisam se nadala, zakucala, što bi se rekao, možda će nas još neko iznenaditi, ajde kao da pustimo, ima još koliko, 20 dana. Da, brzo se sve dešava, tako da nije. Kako se tebi sviđaju tvoje koleginice, ili kolege naravno, čiji album je osvojio tvoje srce, što bi se reklo, šta je ono što je tebi najdraže i što ti voliš da slušaš, kada si u kolima, kada želiš da se opustiš? Pa zavisi od raspoloženja definitivno i na svakom albumu ima svašta nešto tu što se meni sviđa, tako da ne znam da mogu da izdvojim jedan čitav album, da kažem, od svih tih koji im se najviše sviđa. Pojedine pjesme sa svakog albuma su top. Recimo, Milica Pavlović mi je top što se tiče ove pjesme sa Cobijem, onda Teja Tahirović, ono, mislim, da ne pričam o tome, pjevam njene pjesme, ono, ne znam. Znaš, kad na nastupu krene jedna, pa kao druga, pa treća, pa kažem klavijaturisti, ajde malo, sad nešto drugo, razumiješ, pa ćemo opet da se vratimo na nju. Tako isto s Aleksandrom Prijović, znači, da ne pričamo, isto skinem, ono, ne mogu da se stignem, da poskidam njene pjesme, koliko se traže i koliko su zapravo dobre, da ne znam, znači, ono, ne mogu ni da stignem sve da preslušam, ali kažem ti, sve mi je
Zavisi. U svakom albumu nađem neki svoj senzibilitet u nekoj pjesmi. Evo, pomenuli smo Teu, njen koncert je svakako obeležio ovu godinu jer je nešto drugačije od svih prikazala. Toliko igre, toliko pesme u isto vreme, zaista nije lako. Ja sam je baš pitala te kako uspevaš i opet da usmeriš disanje i tako dalje. Ona kaže godinama već naravno trenira, pleže i tako dalje, ali vi pevači, ja to ne znam, ti kada igraš na sceni, je li onako malo to usporiš ili možeš da igraš isto? Ja ne znam da usporim. To je moj problem generalno. Znači, ja vjerujem da bi možda duplo bolje zvučala da znam da usporim u pojedinim momentima i stvarno vježbam to. Sve je vježba u suštini. Uvijek je bio problem to da kanališem tu svoju energiju, da je malo nekad smirim kad treba, ali prepoznatljiva sam po svojoj energiji. I prosto imam problem i sa nogom već zbog tog skakanja na štiklama, recimo, što ne znam da usporim, jel? Ali to sam ja prosto, ja i uz balade ne znam da mirujem. Znači ja ono kao krenem nešto, prepišem, onda stani Aleksandra kao balada je u pitanju, unesi se malo i stani, stavi stalak ispred sebe i malo se smiri pa ćemo posle da plešimo. A da li ti se nekada desilo da je neko prišao i naručio ti neku pesmu, a da nisi znala? Pa da. Mislila sam da ćeš da mi kažeš, ne, si ti meni džuboks. Ti si, toliko si izvukla neke pesme koje sam ja zaboravila i kad sam slušala te čuvene duele Aleksandra protiv Aleksandre. Ja sam ga kako izvukla u pesmu. Ali izvučeš toliko dobro u pesmu koju smo svi zaboravili. Ja sam to obožavala da slušam. Da, i ja uživam u tome. I sad baš sam isto iskopala dosta pjesama da snimim ovako na ovaj način. Isto tih nekih starih. Evo, baš sutra treba da snimim u studiju još par nekih varijanti, mislim da će isto ljudi da se iznenade. Jer ja to donesem na neki svoj način, trudim se da je donesem na svoj način, da bude totalno drugačiji fazon od originala, a da opet, mislim, to je ta pjesma, nema šta, a na taj neki moj način. Tako da, što se tiče muzike, stvarno slušam non stop i dok treniram i kao nemam te kao momente da odmorim od vikenda, kao da mi treba tišina, ne. Ja kad dođem kući, kad putujem, ja slušam muziku, onda kad se spremam, kad se tuširam, naravno, kad treniram, kad vozim, znači non stop je muzika uključena. Da, i po tome što si već snimila, rekla bi se da zaista ima širok onako dijapazon što se tiče žanrova muzičkih. Imam sestru koja je starija, ona je recimo u svoje vrijeme, mislim kad je izlazila i to slušala neke pjesme, ja uz nju onako mlađa od nje, onda ja sam uz nju vjerovatno dosta pokupila tih pjesama, tako da ja uvek kažem, ko uđe u moj telefon i vidi šta se ima od muzike, znači ništa mu ne bi bilo jasno. To je to. Ništa, bukvalno od šense južni letar do bukvalno. Ja ne verovatno. A da li ti se nekad desilo da budeš u fazonu šta ja više da slušam? Ja više ne znam šta da slušam. Da, da. Pa kopam nešto, kao nešto novo. Šta je aktualno sad kao u svijetu? Pa sad kao slušam tamo neke, ne znam, Afrikance, ne znam, u tom sam sad fazonu, našla sam neke repere. Kao na Spotify, kao to sam krenula da slušam, znaš, kao sviđa mi se to. Da, ima momente, kao i svi, vjerovatno. Na čiji koncert bi ti onako voljela da odeš za svoju dušu? Sad, nebitno da li je koncert od naših domaćih pevača i pevačica, mogu i strani, ili eventualno možda da ti je neko ostao želja da više nije živa, da si želela toliko dušno onako da posjetiš taj koncert? Pa da, imam mnogo želja, pošto je inače ne stižem da idem na koncerte generalno, jer su uglavnom vikendom, a ja radim. Što se tiče naših pjevača, evo sad je bio koncert Dine Merlina i nisam otišla ni na jedan, recimo to je onako, to mi je žao što nisam, mogla sam, a nisam, ali dobro, nadam se da će biti prilike, Zdravko Čolić isto, onda kao sve bih ja to posjetila da mogu, One Republic, recimo oni su bili u Beogradu neka, to se sjećam, utorak je bio, isto sam zažalila, znači nije bio problem što radi, nego prosto moja neorganizacija, to mi je žao što nisam otišla, Rihanna isto bila ovde, tako. I kad sam bila mala, slušala sam Mass 5, ne znam da li iko još uvijek zna za tu grupu, ali to je neki boy band koji sam ja voljela kad sam bila mala i kao i oni su bili u Zagrebu, sjećam se, ja sam bila mala i govorim mami,
mama, molim te, mogu da idem, ostav me s njima više, molim te, izađi s ove, koliko sam bila dosadna. Tako da, nisam nešto puno koncerata posjetila, baš imam želju, tako da nadam se da ću se aktivirati u narednom periodu. Ja ne znam koliko naša publika zna, ti si svoju karijeru negdje započela sa Majom Berović, pevala si joj prateće vokale, je li tako? Da. U kakvi ste danas odnosima, je li se čujete? Da, čujemo se, mi smo, mislim, ja volim da kažem da je ona meni ko starija sestra, bukvalno. Tako je doživljavam i vjerujem je ona mene i pomogla mi je jako, jako puno. Svaki put je spomenem, kad god imam priliku, kad je neki intervju, čekala sam da je spomenem, pa da kažem i za njen album da mi je top, slušam ga non stop. I onako, drago mi je što se Maja, što je Maja odlučila da ponovo pokaže ko je Maja Vjerović. Od nje si dobila mi neke prve savjet, je li tako? Da, da. Prvi savjet od njih koji sam dobila i to će uvijek, mislim, kao motivacija kroz čitav moju karijeru je, mislim, rekla je da sam stvorena za ovaj posao. Kad smo radile spotove za njen album Opasne vode, tu sam ja kao bila u tim artworkovima i ne učim na sebe uopšte sad kad se pogledam kao... Ali mi je drago kad vidim koliko sam napredovala i stvarno dosta zahvaljujući njoj. Tako da mnogo savjeta sam dobijala i ono, privatno je... Mnogo je dobar čovjek prije svega, tako da to je ono najbitnije. Evo, istakla si baš Maju Berović da ti je kao sestra. Da li postoji još neko sa estrade ko ti je tako blizak? Pa sa Tanjom Savić sam isto se jako zbližila. Snimali ste spot? Da, snimali smo tu pjesmu. Taj duet nam je uradio Saša Lazić i od tad kad smo krenuli da sarađujemo, povezali smo se jako. Ona je mnogo predobra osoba, jako je pristupačna. I s njom sam isto na vezi non stop, baš sam super. Generalno ne družim se sa mnogo estrade. Ja sam nekako, možda imam taj neki odbrambeni stav u smislu da više volim tu neku svoju privatnost. Volim da odvojim poslovno i privatno, bukvalno. Tako mi nekako lakše funkcionišem, ali evo ovo je usput se desilo sve. I da kažem svima dvijema sam super. Jako vam je interesantan spot. Moram da te pitam kako vas je slušao Maneken? Zato što mi je on inače prijatelj, pa moram da te pitam kako vas je slušao. Je li bio dobro? Dobro, pozdravljam ga ovom priliku. Slušao je, vidjela si joj, sve se vidi u ovaj... Svašta ste mu radili, ali izdržavala. Ja sam njega trebala da slušam u spotu, faktički. Tako da slušala sam ga u spotu, ali slušao je onom što se tiče saradnje. Super sam sarađivala, tako da bilo je jako zanimljivo. Kako si ti kada snimaš spotove, da li ti je to možda omiljeni deo ili ipak voliš kada si u studiju, kada možda tekst pišeš, kada ti učestvuješ u nekoj melodiji? Šta ti najviše voliš onako da radiš? Pa sve volim. Sve volim. U sve se mješam. U sve se mješam. Sad sam baš kolegi malo prije rekla da sam poželjela sam snimanje spota. Jako je bilo, recimo, ljetu sam snimala posljednji spot, ali sam jako poželjela sve to. Jedva čekam da uđem u studio. U studiju bi mogla da budem 3 dana, znači da pjevam. Što se tiče snimanja spota, isto imam nevjerovatnu energiju za snimanje. Svi se čude na kraju kao posle nekih 15-20 sati kao Aleksandra. O Bogu, odakle ti energija? Ne znam, prosto ne znam, ali nosite to sve. Dobro je dok je tako. Ta ljubav, da. Pa dok je tako, onda si, da kažem, možeš i da napraviš neki uspjeh. Ja mislim, kad krene ta energija da pada, onda ja mislim, od energije sve kreće. Ja moram da te pitam još nešto. Meni inače obično kolege kažu odakle izlačiš ta pitanja, gdje si te informacije našla. Ja znam da si ti, inače Matrix, si dobila naziv po bendu u kom si bila. Inače bend je pratio Milana Stankovića. Što znači da si ti na početku karijere sarađivala i sa Milanom. Znači imala si priliku da radiš sa Milanom Stankovićem i sa Majom Berović. Nije ni malo loše da ti kažem za početak. Da. Da, da, da. Pa možeš nešto da vam kažeš o saradnju sa Milanom? Meni lično mnogo nedostaje na našoj estradnoj sceni. Svima nama. Svima nam nedostaje. Moram neku njegovu pjesmu da nađem da pjevam. Da, mnogo sam naučila, mislim, rijetko ko ima takvu priliku da na početku karijere odmah krene da sarađuje sa tako velikim zvijezdama, talentovanim ljudima, mislim, i najbitnije ljudima koji žele da ti pomognu i da te nauče nekim stvarima. Tako da, moj Matrix band je sa njima svirao prije nego što sam ja ušla u band.
Bili su na Pink Music festivalu, kad je on pobjedio, mislim, to ja sam gledala na TV, ono kao, oni su iz mog kraja, čita band, tako da sam ih znala i privatno. I eto, desila se ta saradnja. Šta da kažem, Milan je pretalentovan, jedna zvijezdetina, velika zvijezdetina. I ja sam njega pratila kad je bio u Zvijezdama Granda i kao, znaš... Svi smo ga pratili, kao svi smo ga... Prosto kažeš hvala Bogu, eto, na toj prilici i na tom putu koji sam ja imala i koji imam i danas, da. Ali negdje sam čula negativne komentare u smislu da nije lako sa njim raditi, da kasni na snimanja, da je mnogo zahtjevan, da je arogantan. Pa evo ti nam reci s prve ruke da li je tako. Što se mene tiče, ja konkretno sa tim problemima nisam imala dodira, tako da ja nisam imala negativno iskustvo. Znači, ono, ja sam... Prosto meni se kaže da budem spremna tad i tad, ja tad budem spremna, odem sad kad je on bio spreman, da li je on došao, ja tu nemam pojma. Da, čula sam, ali kažem ti ja što se tiče toga nemam to iskustvo. Otići ćemo na kratke reklame i vrlo brzo se vraćamo da nastavimo ovu priču. Poštovani gledalci, ulazimo u sam foto finiš današnje emisije, zato ćemo iskoristiti ove preostale minute da pitamo Aleksandru koji su dalji planovi, šta možemo da očekujemo od tebe, gde se družiš sa publikom za novu godinu i to nam se približilo. Da, baš se približilo. Brzo prolazi vrijeme. Prije 3 mjeseca je već zakazan nastup u Orašu, klub S. Oko nove godine će vjerovatno da se radi jedno 10 dana, ono, jedan za drugim kao i svake godine, tako da, ali se radujem tom periodu zato što sam puna energije u posljednje vrijeme i jedva čekam. Tako da, eto, sigurno će biti super žurka, već sam tamo nastupala više puta. Što se tiče novih projekata, evo, čekam baš da ovih dana odem do studija kod nekih novih autora koji su jako zagrijani za to da mi urade neke dobre, kvalitetne pjesme i jedva čekam, ne mogu da dočekam studiju, baš. A kako pesmu sebi priželjkuješ? Sad kad odeš da preslušavaš, šta želiš onako, šta tvoje srce želi da čuje? Pa ja imam te dvije strane koje očigledno ljudi vole, jednu i drugu. To je baš što si ti spomenula na albumu, ta Loša navika je jako energična pjesma, pozitivna. I super se osjećam kad je izvodim, recimo, i taj tip pjesama generalno volim. Kao i mashupovi ti je moji energični, obožavam to. A s druge strane, isto kad stavim taj stalak ispred sebe, a to već tek u posljednje vrijeme, prije ne, vjerovatno to dolazi malo sa zrelošću, sa iskustvom, sa godinama. Ne, nisu neki kao, okej. Uživam u tom pjevanju tih nekih, da kažem, evergreen pjesama i tih nekih kardio, ja ih zovem, emotivnih, tako da voljela bih da imam i takvu jednu. Mislim, evo, već je imam Laž je ozbiljna pjesma koja mislim da će dugo da traje i da me prati kroz čitavu karijeru, da. Da, tako da, eto, takve neke pjesme uživam u njima i vidim da ih publika prihvata, tako da priželjkujem i takvu pjesmu. Ali mi tebe nismo pitali ništa o svom privatnom životu, bar o tome da li si zaljubljena ili to priželjkuješ u narednoj godini. Jesam zaljubljena. Aha, ok. Žao nam je. Jesam. To je najbitnije. Jesam. Znači možemo da kažemo da si zauzeta, da nemaju šanse. Pa da. E ništa. Ali su u sobu. Evo, pokušale smo, dragi muškarci. A vidi, znaš šta, to danas više nema veze nikakve. Znači ovo je ludo sve postalo danas. To je tačno. Kao ljudi uopšte, momci, ne obraćaju pažnju da li si ti zauzeti ili ne. Oni i dalje, mislim, kao očekuju nešto, razumiješ? Da li je ti neko prišao na nastupu sa nekim originalnim onako pristupom? Pa nije ništa specijalno, iskreno. Nisu ništa maštoviti, iskreno. Da li se boje ili šta je? Vidim da dosta koleginica kad ih pitaju kao, jel ti prilaze momci, kao ne. Znaš, ispadne to kao neko foliranje, stvarno se valjda da se boje ili šta znam, izgledamo kao previše možda dominantno na toj bini, pa on misli možda da nema šanse, ne znam. Bilo je buketa, cvijeća i tako to, bilo je nekih tih poklončića, ali ništa sad da bih izdvojila kao nešto, wow. Meni je, na primjer, pevačica Indi nedavno meni lično dala jako smešan odgovor na to pitanje. Kad sam je pitala da li joj prilaze muškarci, pišu, tako dalje, kažem, pišu, znaš koliko ih ima, ali nijedan ne valja, ni za što kaže. A pišu,
da. Nije bitan kvantitet, nego kvalitet. Kaže, ni za šta nisu. Ni za šta. Kraljica je. Upravo je 100%, majke. Mislim, na Instagramu pišu. Znači, oni pišu svašta. Razumiješ? A kad treba se priđe, ništa. To je najveći problem ništa. Danas. Malo sutra. Mm-hmm. Da. Očekuju od žene da ona priđe. 100%. Da li je teško, na primjer, tvom partneru svakako kao pevačice i kao žena nosiš jedno određeno breme? I mnoge pevačice su isticale da im nije bilo lako da pronađu partnera koji će ih razumeti. Da li si ti to pronašla i koliko je on u stvari tvoja podrška i vetar u leđa? Pa to mi je na prvom mjestu. Trudim se da me ne preplave emocije toliko da zanemarim te stvari. Znači da na prvom mjestu bude ono razmišljanje o tim nekim bitnim stvarima u životu. Jer ja znam da je ovo moj put i moj san i ovim ću se baviti čitav život, tako da naravno da mi je bitno da me neko podržava i razumije. Mm-hmm. Tako da to svakako da. Iz svoje priče mi deluje da nije javna ličnost. Rekla sam dovoljno. Znate šta, nisam do sad pričala uopšte o njim stvarima. A znam, evo, dobila ste informaciju. Rekla si da ti danas ovdje kao da si došla na kafu. Ovo je onaj girl talk, tako da izvini, ne možda prođe bez muškaraca. Kako to? Dobro, pravo se, da, moramo malo. Ali okej, mislim da je dovoljno. Hajde, nećemo te više dirati, nego ćemo ti se zahvaliti što si bila danas naša gošća, što si izdvojila vrijeme za nas. Nadam se da ti je bilo lepo i prijatno. Nama je bilo top i meni je žao što mi već sad moramo da privodimo emisiju kraju. Da. Također, malo prije, dok je bila pauza, baš kažem, prebrzo mi je prošlo vrijeme, super ste i eto, nam se... Mnogo dobru kafu kuvamo, tako da će nam doći opet. Kafa je, znači, kafom ste me kupili za sve pare, zato što kafu obožavam, veliki sam zavisnik od kafe, tako da kafa je domaćinska i to je to. Možemo se udamo. Hvala ti puno još jednom, idemo da čujemo tvoju pesmu Laž. Poštovani gledaoci, vidimo se i sutra u isto vrijeme od 14 do 16 časova, emisija 2 možda 3. Hvala vam na pažnji, prijatno.